E sad ja sam mu, rekao bih, imam izazov. Znam vas kada ste bili mali, znam kompletno vaš život u Pirotu, znamo se, govorili smo jedan drugom na ti, ali ću ipak zvanično sada, s obzirom da je predamnom akademik, profesor doktor, naše dete Pirotsko, tako da sam potpuno na neki način pun ponosan. Ja vam čestitam na svemu, ako smem u ime Piroćanaca kažem, čestitam gospodine Krstiću, Pirot misli na vas. Velika mi je čast da se Pirot pojavio u velikom broju. Pirot je grad, ali više od toga porodica. I drago mi je da smo svi zajedno u ovom trenutku. Pa, dok ste po belom svetu, dok putujete, da se nekad sećate Pirota i čega se pre svega sećate? Ja se možda Pirota sećam idealizovanije nego ostali. Pa sećam se toliko mnogo stvari. Sećam se od Keja do grada, do gimnazije, do svi onih lepih i mirnih mesta. Planinarskog doma. Planinarskog doma svakako, mesta koje retko viđam drugde. Ovde su bili brojni vaši kolege, drugari iz gimnazije. To su bili emotivni trenuci, pretpostavljam da to doživljavate i da imate često to pred sobom. Moji drugovi su moji životni reperi, moralni reperi, reperi druženja. I toliko mi je drago da su došli ovde, neki su došli iz prilične daljine, da ne pomenjem ko je došao odakle, ali i sa druge strane sveta. Pitao sam gradonačelnika, hoće li biti prilike za neke detaljnije razgovore Pirot sa vama. Kako razmišljate dalje? Gde vidite Pirot u svom životu i u svom ovom naučnom radu? Ima li neka veza koja bi mogla da vas vrati u jednom trenutku u naš grad kao profesora, doktora, naučnika, akademika i tako dalje? Tamo je Tigar, tamo su mnoge druge naša bogatstva pirotska. Realnost je da ja mogu samo da se postidim da u Pirotu već nisam bio 16 godina. Eto, zovem vas. Razlog za to, verovatno znate, da je moja cela porodica ovde u Beogradu, da je ženina porodica u Beogradu i kada dođem ovde relativno na kratko, povodi često čak i neki poslovni povod kao recimo događaju u akademiji ili na elektrotehničkom fakultetu, tako da tih dodatnih dva dana za dolazak u Pirot su uvek veoma teški, ali budućnost će doneti neku priliku i ispravit će se to. Čekamo vas sa nestrpljenjem i još jednom, evo, levo od srca, čestitam. Hvala.